Ćao ljudi, dobrodošli u jedan mali kratki, ovo će da bude surprise, tako da kažem, hoću da to obeležim, jel te, na internetu, da ostane. Naime, dešavalo se nešto svašta lepo i desilo se to da kupim auto i ja sam izabrao auto koji ću ja da kupim za nju, zapravo vozim se sada u njemu. U pitanju je Lancia Musa, možete vidjeti po gde već to piše Musa na sedištima. Poslije ću vam pokazati kako izgleda auto kada dođem do Caleta, sad idem trenutno do Caleta, znači ovo je bukvalno s brda s dola klip, ali bitna je suština, znači poenta je, Anka nema pojma da je kupujem auto, tako je Anka, znači ti sad znaš da sam dobila auto, ali sada trenutno ne znaš, tako da paradoks. Ali da, kupio sam ti kokoško auto, baš onaj koji si ti želela, sve vreme sam te zajebao da će da voziš Alfu i da ćemo da uzemo onu malu Lanču i tako dalje, tako dalje. Znači, Anka je bukvalno u ubeđenju da će da vozi mučenu Alfu, njoj se Alfa ne sviđa zato što je previše tvrda, previše brza, tako da, kupio sam ti Lancia Musu, imaš panoramu, znači bukvalno ima panoramu auto, znači ozbiljno dobro oprema, polukožna sedišta sa Alcantarom, znači što bi se reklo, meni se sviđa, a ne njoj, meni koji sam ljubitelj automobila, ali da, Anka, šta ti kažem, sad trenutno idemo da rešimo par sitnica na ovim kolima, dok Anka misli da ja idem da rešam nešto za Alfu, jer sam rekao da se Alfa pokvarila, realno, kad kaže da se Alfa pokvari, svako će ti poverovati. Idem da ti ljubavi rešim neke stvari na kolima, tako da, nadam se da će se svidjeti autić, mislim, nadam se da ti se svidio auto, jer realno, ja kad sam ga video, rekao sam isto, i bilo ista kupovina kao sa Mitom, video sam, seo sam, palio sam, probao sam, to je to, auto ide, pali, radi, ima naravno neka ulaganja sitna, kao što možete čuti, kvačilo je, drug leža i otišao, tako da on mora da se zamijeni. Pored toga treba se uradi veliki mali servis, čisto da ja budem miran sam sa sobom, da mogu njoj da dam auto koji će da bude pouzdan narednih 50-60 hiljada. Isto tako, negde na prednjem delu, znači ima da se zameni neka balans štankla ili glupost neka, tako da pod ulaganjem ima baš malo. Auto iz uvoza, dečko ga je uvezao iz Švajcarske, ako se ne varam, pošto sve na nemačkom, ili iz Nemačka, ne znam, nemojte me osuđivati, ne razumijem se baš toliko u jezike i zemlje, ali valjda su Švajcarska priča nemački, valjda, jednim delom, valjda, ispravite. Ali da, idemo sada do Caleta, da ga ostavimo, da ga rešimo, da ga popravimo. Ajde da vam prođemo časkom šta sve ovaj auto ima od opreme dok se vozim, pa ću vam posle pokazati eksterijer automobila. Generalno ovde možete vidjeti sada sve, znači polukožna sedišta sa Alcantarom, to mi se mnogo sviđa, 6 brzina manualni menjač, USB muzika, znači ima ISOFIX sistem, može se požeti sa telefona, tako da možete da koristite telefon dok vozite, jel te, preko bežične mreže, Bluetootha. Napred pozadi podizači, centralna tabla izgleda ovako, znači nema digitalnu klimu, to mi je malo žao, ali šta da se radi, i ova radi posle što se kaže. Klasični cajgeri kao što vidite, jako zanimljiv auto, zato što vi kad sedite, vi ne vidite ništa se dešava, morate da okrenete glavu da biste videli ovde ovaj cajger. Generalno imate komande na volanu, sve najnormalnije, jako uradan auto, jako lep, čist auto, lepo miriše na kožu što mi se dopada. Ono što mi je isto ekstra što ozvučenje ovog automobila je vrhunsko, znači ozvučenje automobila je vrhunsko, imate brda mesta, znači da stavljate šta god želite, znači, ovdje imate da stavite nešto, imate vamo, znači imate toliko puno ostava tih da je to neverovatno, po vratima isto možete stavite Boga oca stvari. Sviđa mi se što ima ovde cup holdere, znači možete staviti piće tu, što mi je bitno, jer ja dosta često idem o Mickey D, što se kaže, pa onda kupim Coca-Cola, nešto tako, i baš mi znači da mogu da stavim to tu. Prelep Lancin znak, znači stvarno Lancia ima jedan od najlepših znakova, zna se, to je, da kažemo, rasni trkački automobil, rally, ali ovo je, da kažemo, veoma lep porodični automobil, minivan što bi se reklo, ima sve neke komfortnosti koje modern automobil treba da ima, što mi se sviđa. Prostora pozadi, znači to je posebna priča, veliki gepek, ogroman gepek, znači ima stvarno ogroman gepek. Isto tako, zadnja klupa je jako udobna, imate visinu, znači, to jest visina sedenja je jako prijatna, možete se zavalite, imate previše mesta za noge, što bi se reklo. Znači, zaista,
jedan jako lep auto, praktičan auto, što mi se sviđa, kvalitetan auto, znači nema nigde one jeftine plastike, sve, znači tapaciri su jako odrađeni kvalitetno, znači mekani na dodir, znači ovo je totalno ono od udara od onog Fijata koji mi znamo, što se kaže, znači Lancia je stvarno za klasu ipak jača, ne kažu džabe da Fiat vozi siromašan, Alfa budala, a Lancia gospoda. Što bi rekao Dule PCX, matori, ovo ti je italijanski Mercedes. I moram da priznam da je stvarno pravo, znači ovo je da kažemo žabarska A klasa, samo što morate se složiti izgleda mnogo bolje. Spolje ću pokazati kako autić izgleda, ali da, to je to. Što se tiče tog dela, da kažemo, interijera, nema tu nešto pretjerano puno sad priče, znači auto ko auto, neobičan je, lep je, kvalitetan je, nema ništa da škripi, da trucka, znači plastike su sve na mestu. Znači mora da rešimo ovaj drug leže inače na kvaču užasava jer ne može lepo da se pusti kvaču onako kao da koči, kao da malo onako pravi problem. Ali dobro, hvala Bogu, Cali će to sve da reši. Tako da eto, ajde sad da dođem do Caleta, pošto je gužva ovdje u Bataji, da mu ostavim auto i sledeća scena će tamo bude, kako ćete vi da vidite zapravo eksterijera automobila. Malo je auto prljavo, prosto mi pala je ona šugava kiša, ali da, čim bude bilo lepše vreme, mora da ga onako lepo detaljno operem, da se sije, da bude kao nov. I to je to generalno. Ajde, sad ćemo stignemo kod Caleta pa da pokrenemo spoljašnji izgled automobila. Ok, sad sam došao kod Caleta, evo je Lancia, znači to vam je Lancia Musa, tako izgleda, znači on je kao mali kombi, tako izgleda bukvalno. Jako lep auto, u lepom je stanju, nigde nije izudaran, nigde nije izubijan, sija se svuda onako, baš izgleda prelepo, izgleda novo, zaista izgleda novo. Znači pozadi imate te, da kažemo, čuvene LED štopaljke, Lancia znak, Musa oznaka. Posle toga, znači ovde se otvara gepek dole, neće sad otvoren gepek da ne bi uništio cveće, ali ima poprilično veliki gepek. Ovo su pitanje 14-ice, 15-ice, više ne znam, samo da vidim. Da, 15-ice, znači fenol aluminijumske, jako dobre nove gume, znači mesta, ima pozamašno, zaista. Znači, ogroman prostor pozadi, znači kao što vidite, tapaciri su stvarno kvalitetni, lepo sređeni. Znači ovdje isto imate napred pozamašno mjesto, znači veoma luksuzan automobil, naravno panorama krov. I generalno lep je auto, nema šta nešto puno da se priča, znači Anka, ovo će se tebi svidjeti sigurno, sad za vožnju kakav će ti biti to ćemo da vidimo, ali ti će se navići realno. Ali da, evo ga tu je autić, koji će realno ja bi više voziti nego ti. Ali veoma lep auto, sviđa mi se ovaj grill napred, znači ovo je taj restyle model, znači imate stariju generaciju koja ima onaj plastični bumper, onaj branik. Ovo inače nema to, znači ovo je da kažemo restyle model, posljednje generacije tog automobila, tako da zaista izgleda lepo, izgleda elegantno, što bi se reklo pravi ženski porodični auto, ako to ima smisla. Generalno nisam uspio da nađem nijednu manu na samom eksterijeru, pre svega izvinite što ako prljav auto, ali šta se radi. Znači zaista svuda gde sam gledao svuda je ravan, nema ništa da se ne podudara, tako da evo je Jeco maši. Tako da da, lep je auto, rešen je. Tako da neću više da vas davim sa ovim doslednim porodičnim automobilom. Vidimo se kada bude Anka zapravo dobijala ove ključeve, a ono što sam planirao da uradim, nadam se da ću uspjeti, znači autić će da ima mašnu i bukvalno će Anka da dođe, vidjet će auto sa mašnom. Ja se nadam da će se oduševiti, znači kokoška ako se nisi oduševila, znači zapalit ću ti, ali mislim da će se oduševiti jer ja tebe volim. I mora da ti udovoljavam, nema, to je to. Što bi se rekao, evo ga tvoj autić, kad ga budemo sredili bit će super. Znači ovo je drugi dan, je li tako? Ovo su delovi koji su zamenjeni na Lanci, znači nosač menjača donji, nosač menjača gornji. Nosač menjača donji, ovo ti je na menjaču. Na menjaču, dobro. Pumpa za vodu, španeri, ulje, kajševi, PK kajševi, svećice, filter vazduha, filter klime i ovo je cilindar, da, koji je smeć plastično govno. Ali da, zato sada imam auto koji jako lepo radi, koji je sređen, znači koji kako treba. Oj! Nemam, brate. Da, nemam. Ima neko radi da bi dao. Eto, ako ste... Dajte mi radi. Čuli ste pa, ako ima neko radi da da. Ali da, sad je autić sređen skroz. Sad jako lepo Anka radi. Znači sad mislim ti si to već provalila da auto lepo radi, ali sad sam baš onako oduševljen. I kvačule kao puter, znači baš je ekstra. Nema nikakvih zvukova, nema ništa.
auto radi jako mirno, sad ima malo više vibracije zato što ima nosače motora koji moraju malo da smekšaju, ali to će sve naravno da se slegne vremenom, tako da to je to. Samo da vidimo kako sija prelepo ova tabla. Ekstra, to je to. Ništa, sad ide onaj deo gde ja idem da registrujem auto, da sredim sve. Kad ga registrujem, kad ga sredim, imam da ga operem. U četvrtak Anka dolazi, to je sada već došla, ona gleda i videla je ovaj auto. Jer znaš, zajebano kada, vidiš Johnny, to je zajebano, što ja sad da snimam ovaj klip, ali će Anka sve već da zna, a onda ću da izbacim klip i onda razumeš, paradoks, brate. Mešaju se vremena, brate, prošlo, sadašnje, ovo ovde, ovo tamo, kako ovo ovde, a u stvari je tamo, ali nije ovde, nego je tamo, da, tako da kapirate. Upravo to, tako da sad ide onaj deo gde je četvrtak, to je sutra, ne, preko će da bude četvrtak, gde ja stavljam tablice, gde perem, poliram auto i Anka treba da dođe i da vidi autić sa mašnom, u stvari si već videla auto sa mašnom, ali kapirate, mnogo je zajebano. Ali da, to je to, auto sređen, to je najbitnije. Lepo izgleda, lepo radi. Lepo izgleda. Realno, brate, ima panoram, ima ludilo nešto. E pa ljubavi, evo ga, gotovi autić. Naravno, Džomlina pesma, veliki pozdrav za mog brata Džomlu. Znači, to je to. Sređen auto, znači, čuš kak ima zvučnik, znači, bukvalno kao stereo sistem je. Sutra, znači, ga perem, sređujem, lepi mašnu i to te čeka kao poklon kad dođeš. Eto, vidiš? Eno je Anka, ova Škoda, to je njen autić. Tako da sad ćemo da je sačekamo. Nešto si mi priredila, zašto? Nisam ništa ljubavi. Neki auto, sad ću da mi je tamo se sve. Čekaj malo. To mora. Malo sam da se uzela. To baš je lepo. A? Šta sam stavio i mašu? Pa sve, sveđe kako treba. Ideš samo vozača. Tako je. Baš to. Pa eto. Morate snimati, sad ću. Jedan cijelu epizodu sam radio, znaš? Sad sam ekstra. Ajde. Znaš šta sam bio? Ja sam kupio novu Alfu sive boje. Onu, a? Daj da vidim. A baš je lepo. Ko je to? To ti je lanče Musa sreća. A ko je? Pa Musa? A ko je iz Beograda? Ne, jedna sasvim druga koju sam leteo. A jebih. Sreće, tako ću kažem. Možeš da otpakuješ svoj poklon, Anka. Pa morao se, nisam mogu drugačije zašto duo vetar. A znala sam da sam kupila, to nikom ne. Moram ovako. Pa dobro. Samo baciš, da, poslije ćemo pokupiti. Mogu odletiti. Pokupit ćemo poslije. Kako ti se čini autić, a? Ajde. A? Opa! Pogledaj gore. A? Duplo panorama. Gdje je ključ? Ključ ti je u bravilu, s druge strane. Aha, pravi. Sreću za rebitno. Aha, neće za krivi ljudi. Tako je. Ne, otići će 2008. godište, već znaju sve. A očuvan je baš dobro. A me čeka i stupa. Da, i to se skuva. Bukvalno sad je ono gotovo. Da sam čula kad ti kupim Ducatija. Brati mili. A, pa brate, 200 dinara, 10 metara trake. Samo je stavi tu slobodno gdje hoćeš. O, Brianka. Da. Baš je lepo. A? Koliko ima? Ima 4 metra. Pa ne znam, kao Alfa prilike. A ima mnogo mjesta unutra, vidjet ćeš. Ali nisam. Visok je, brate. Ima ovo sve. Da. Za retrovid. Podizače, napred, gore. Napred, pozadi. A ovo je? Volan. Telefon. Da, telefon, sve imaš. A Multimedija. Što je to? To je ovo za radio. A nema onaj tempomat. Nema. A, ti odgovara? U odnosu na Škodu kako me
Ajde, pali. Pa neće. Kako bre neće? Pa neće do kraja dok krenu. Ili možda nešto... Kako neće sređu? A toga? Pa ima 6 brzine. 6 brzina, da. Ček, stani, sad ću doći. Records? Šta? Prsten. Ne, sreću, ne, ovako. Odavde i u 6. To je to. Pa ovako. Ovako, to, tako. U 6, to ti je records. Dobro, sad neće imati. Dignuto. Ima i ovo, i ovo. Da, USB sve. I za kafu. Možda, aha. Milicu ću da vozim sad. A vidi koliko mesta ima pozadnje. Neću da im kažem, znaš. Nemoj. Ti kaže da ti dolaziš. Pogledaj iza. Siram. Imaš još da bude mekši. Ovo je auto, nešto. Ja, ovo ti mekši, sad ti mekši se. Ali ima kao ti on. Nema to, nema potrebe zašto nije pretredno jak motor. Ali ima sve. Ali ovo, I od. samo držiš ovdje. Ne, ovdje. To ti prvi stepen i onda drugi. Opa, gospođo, a? A vidi ovo seća. Ali sjediš to ćemo. Anka, gledaj ovo. Ovdje možeš staviš nešto. Ovdje možeš staviš nešto. Ovdje, znači bukvalno auto za tebe. I znaš šta? Nije sivo, ovo je kao neka brown. I znaš šta je još bolja fora? Ova sedišta pozadnje možeš skroz da pomeriš napred i da ih pomeraš. Vidiš? Znaš koliki gepek ima? Odličan auto. A? Možda prodamo i auto, da imamo samo ovaj auto. Nebitno. Jesi srećna? Dobro. Sačka, stani. Ok, ljudi, znači, Anke dobile su je poklon od mene. Znači, za 3 dana smo kupili auto, uradili sve na njemu i registrovali ga. Znači, to je to. Tako da srećom. Znači, živo od Sale. Živo od Sale, da, bukvalno. Reklamirati Sale. Da. Živo od Sale, da, ako želite vi tako da vam se reši auto, kod Saleta. Snimi ovaj krov naš. I panorama, naravno. Sad možda izađeš gore da se snimaš. Da. Kao neki To. Tako da. Ajde izađi gore. Ljudi, uživajte. I vodite račun o vašim ženama. I ako im kupujete auto, uvek neka bude pun razgovor. Tako treba bude. Ti? To mi je za volan. Da, sad ti trenutno si vidiš. A ovo mi je da zaključam. To ti zaključam. Ovo drugo ništa. Ništa. Vidimo se, ljudi.